Hello, pripremajući se za ovaj razgovor, malo sam analizirao ko će s kim da igra ove subote ovog vikenda I ja sam to nazvao prvi vreli vikend. S obzirom na to da kreće serijal, s obzirom da ima nekoliko veoma važnih utakmica, ja bih rekao od ove pa nadalje ništa neće biti isto. Pa neće, ovo imaju, počnemo od nas, mi igramo sa stvarno neugodnim protivnikom, sa Vojvodinom, ekipa koja je sastavljena od mladih igrača, jako perspektivnih, igraju tu brzu košarku, presing preko celog terena, oni u principu svaka utakmica za njih je jedno novo iskustvo I u principu teško je igrati protiv ekipa, imaju odličnog trenera, momka koji stvarno zna I da ulazi, on je sa Meridijanom jedne godine I ušao u prvu ligu, tako da će biti sigurno teška I naporna utakmica, mi smo njih dobili, što ne mora da znači da da će biti lako sad I u nedelju, ali znamo recept, to je najbitnije, znamo recept kako da igramo protiv njih, tako da ćemo se potruditi da ih dobijemo, naravno. Što se tiče drugih utakmica, generalno, prvo da krenemo od komšija, ovdje igraju Zdravlje Leskovac I Beovuk. Beovuk je pokazao da je stvarno dobra ekipa, da igraju dobro u košarku. Pobedili su u gostima neugodno u teškom gostovanju u Plani, dobili su dominantno I Proletar Zrenjanin, tako da sigurno jedna dobra ekipa, bit će dobra utakmica, Zdravlje, ekipa koja u kući uspela dobi Zemun, tako da će to stvarno biti jedna dobar meč. Ostale utakmice takođe, ja mislim da Zemun možda ima jednu lakšu utakmicu, se igraju sa Kolubarom, ako se ne veram, tako da to tih tri ekipe sa kojima smo mi u borbi za to drugu poziciju. Upravo to ja sam nabrojao tih pet ekipa koji kreću u, rekao bih, jednu neizvesnu trku za tu drugu poziciju. Pretpostavljam da je Zemun prvi, ali verujem da je među ovim momcima kod svih vas potpuno jasno šta valja činiti, tako da mi ćemo korak po korak. Svaki meč idemo da pobedimo. Ne pravimo neke dugoročne planove. Znači, sledeći naš plan je vezan za utakmicu sa Vojvodinom. Bitno da se spremimo, jer sve od nas zavisi, što je najbitnije. I pravo da vam kažem, uopšte se I ne bavimo time ko će šta da uradi, nego više se bavimo nama I našom igrom. I bavimo se time da se Rašić oporavi, pošto je bolestan, da se oporavi za nedelju. Ovaj vikend će biti košarkaški u potpunosti, s obzirom da I Kup Srbije, o košarci će se pričati, tako da će na neki način ovaj meč od 19 časova biti kruna svih tih mečeva koji će se igrati tih dana. Prvi razlog zbog koga smo odlučili da igramo u nedelju je taj što smo tek od juče počeli da treniramo u hali. Imali smo pauzu od nedelju dana zbog sajma. Evo sad smo uspeli da se vratimo, da treniramo ovde. Drugi razlog je naravno I kup utakmice, jer su to prioriteti. Prioritet je kup I nama je I dalje bio cilj da, jer mi stvarno bez polne publike I bez onoliko broja ljudi ne možemo toliko lako da dobijemo bilo koga. I nadam se da će nam njihov dolazak I kako pomoći da pobedimo Vojvodinu. Atmosfera je dobra, zdravstveni bilten dobar. Pa samo sa Rašićem nešto imamo problem oko ovaj, ima prehladu, juče I Mukanović se žale neku povredu, Žika ima neke, to sve sitne povrede I nadam se da ćemo to uspeti da ih oporavimo do nedelje I da, kao što sam već rekao, da odigramo onako ko znamo I umemo.